Ćao društvo, ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obavještenja kad god izbacim novi video. Također, ako još uvijek niste, obavezno se priključite moje Roblox grupi hashtag KingSquad. Ako želiš da igramo Roblox, sve što je potrebno jeste da me zapratiš na Robloxu, upisan sam Kirarinu. Ako imaš Instagram, a ne pratiš me na Instagramu, obavezno me zaprati, upisan sam KingsJovan. Ok ljudi, danas imam jedan veoma zanimljiv video, to govorim svaki božji dan, ali dobro, nebitno. Danas izgledam kao kanta za džubre. Želim da probam onaj kao challenge ili šta god da je, se bukvalno obučem u kantu za džubre u Adopt Me i da napišem kao o, bacite životinje koje ne želite i onda da vidim da li će neko nešto da bi da. Uglavnom, idem sada bukvalno da budem kanta za džubre. Mislim, ja sam to svaki dan, tako da neće ovo da mi bude teško bukvalno. Ok, ljudi, znači isključio sam ono da mi ljudi ulaze u server, zato što da nisam to isključio, onda bi bukvalno svi ulazili, a bukvalno snimam da li će neko nešto da mi da ako se pretvaram da sam kanta za džubre, a naravno da ćete mi vi dati, vi koji me volite, naravno da ćete mi dati besplatne životinje zato što me volite i zato što vi to želite, ali kako to ne bi došlo do toga, ja sam morao da isključim da mi ulazite u server na ovom videu, tako da mislim, ako neko dođe šta da radim, onda su oni već u serveru, ne znam, znači ja sam isključio, tako da ne može niko da ulazi, ja ću da ćutim i da budem kanta i ako to ne prođe, onda idem u drugi server i tako. I sad ćemo da vidimo da li će ovaj ikada nas primeti, Hello! Max Bob Air, oh my god, čekajte, oh my god, da li ovo stvarno radi? Oh my god, da li ću dobiti bukvalno slepog miša? Znači ja sam kanta jer ne sam ništa da pričam, znači ja... Marš! Ok, ja ne sam da pričam, ja sam kanta za džubre, ljudi, kako da pričam? Pazi, limunadu prodaj za jedan dinar, pssst, kako ti je to limunada onda? Ma bre, šta ste tamo? Sad ću da imam ko tamo kod njih, sad ću ti. Ajde bre, nek me neko primeti. Ja sam kanta za džubre, ne mogu da pričam, gospode bože. Ne mogu da ti odgovorim kad si videla da kanta za džubre priča, nikad. Okej, ajde, Mija, da će mi Miju, okej. Vidimo da li će mi Ena 341 dati besplatnu životinju. Okej, dobro. Okej, moja prva životinja kao kanta za džubre. Ali bukvalno mi se vide noge, nisam dobra kanta. Okej, ti, hvala što si mi dala, ali ja sad moram da tražim druge. Okej, idemo. Zamislite, vidite kanta za džubre koladno, onako hoda po ulici. E, zato da vidimo da li će neko da mi da nešto. Ajde da vidimo. Evo ovo nešto gleda, pa se pomera, pa opet gleda. Evo opet ova Ena. Okej, šta ti meni okej? Ova Ena mi jedino nešto daje, znači hvala Ena. Ovo svi ostalo katastrofa. Trading Ozi Egg, ma odakle tebi Ozi Egg, klošarko, jedna vidna šta ličiš, ti imaš Ozi Egg, odakle? Dobra, eto, dobila sam još jednu životinju kao kanta za džubre. Happy Hala Vain, Happy Hala Vain. No, ma no, tvoja glava, klošarko, jedna ti ćeš meni no. Okej, evo ga neko, Gorlindina 6, Gorlindina 6. Uže će sve da mi da ova Gorlindina, vidite, Bandicoon. Beaver, Sabertooth, Cracktag, oh my god! Vi gota normal bait! Pa jel da si dobila normalnog slepog miša, pa ćeš da dobiješ onog albino. Previše si nubara da dobiješ albino, sad mš. Oh my god, niko me ne konstatuje kao kantu za džubre. Bukvalno me svi ignorišu. Znači, ona Ena mi dala dve životinje, hvala Ena, ali to je to, niko to... Vidio ova, fuću, blablabla. Znači, bukvalno me svi ignorišu, ma mrš bre klošara jedni. Ja idem u drugi server, ma mrš. Evo ga neko, oh my god, oh my god, oh my god. Taman kad sam teo da izađem, ljudi, evo ga neki trade. Neon fly ride. Ok, prlalalalala, ok, evo ga. Ajde, šta će da mi daš, fg, fg, hjjk, fjgmv. Šta će da mi daš? Šta, bukvalno se gledamo? Mama, žbre, klošarko, jedna. Sad ću ja da igram mini igricu, boli me ovo. Pazite vi, ništa, neće ništa da mi daju. Znači, samo mi ona Ena dala nešto i to je to, ovo ostalo ništa. Morat ću posle ove mini igrice da promenim server, zato što, kao što vidite, ne ide mi. Okej, evo za 12.500 pojena ja sam dobio 270 slatkiša. Čekaj, možda će ovaj nešto da mi da, sad ću da stojim ovako pored njega. Daj mi nešto! Ne, hteo sam da prihvatim i sam to da decline. Oh my god, poslao mi neko trade i ja sam declineovao. Aj, požali mi opet. Eto
ljudi, radi, ova metoda za kantu za đubre radi. Hvala, gospodine, hvala. Ajde, daj mi nešto, vidiš da te gledam. Ne reaguje, ne konstatuje me. Ej, klošarko jedna, jer čitaš Put Your Undented Pets Here. Kapiraš? Znači, ne kažem ti da mi daš legendary, kažem ti da mi daš životinje koje ti ne želiš više. Mšvri, okej, okay, ne. Ajde, Sane, faj i... Ajde, Sane, vidiš što beži od mene, klošarka jedna, vidiš što beži od mene, beži od kanti za džubre. Daj mi neku unvented životinju, ajde. Ajde, gledaš ti mene, gledam ja tebe. Vidi mamu tvoju što beži. Nema vezi, idem ja još nekom da se nabijem u facu, pa možda dobijem nešto. Trade Ghost Bunny, daj mi nešto unvented. Evo, vidite ljudi, znači metode da se nabijete ljudima u facu. Ghost Bunny. Evo ti Ozzy Egg za ovog Ghost Bunny-a. Pa taj tvoj Ghost Bunny ne može se porediti sa mojim Ozzy Eggom. Ma marš bre, dođi vamo, vidiš da hoću da mi daš nešto besplatno. Znači gledaj, piše Put Your Unvented Pets Here. Ajde, daj mi nešto, znači unvented mi daj. Trade me please, ma mamu ti tvoju, daj meni nešto. Evo ga, Harry Pet Bong. Hoverboard, pa dobro, to nije životinja, ali dobro, nebitno, može. Bela, Bela, vidi, Bela, Bela. Oh my god, okej, okay, bukvalno me svi ignoriš u ovom serveru. Ej, čekajte. Ej, gays. Vidi šta piše, give unvented pets. Ej, klošaru, daj mi nešto. Zek, Ejtan, sedam, daj mi nešto. Ma da, da, ovo su mu unvented životinje. Gde su svi ljudi? Ovdje da li ima nekog? Nema, znači napolju su. Da ću da vam se nabijem u facu opet! Čitaj klošaru, čitaj i daj mi nešto. Ček, ne, ovaj mi je već dao nešto, joj neću njega, on mi je dao, mislim. My dream pet is kitsune and cow. Kako možeš da tražiš kravu kad si ti sama po sebi krava? Znači šta tražiš samo sebe? I put my unwanted pets. Yes, unwanted, yes. Bukvalno ono što ne želiš, daj meni, ja se prihvatam, bukvalno. I have put! Ma mršiš bre, klošarko, jedna, beži bre tamo, daj mi ti nešto! Vidi, ti imaš ovog grifina, ma ti sigurno imaš nešto besplatno da mi daš. Ja ti crna duša, a? E pa daj mi nešto pa će ti duša biti svjetla i blistava. Ma mrš bre, niko neće ništa da mi daš, šta je bre ovo? E, Stani. Ej, stani, vidi šta piše. Put your unwanted pets here. Ne tražim ti prožu... Ma mršvi, joj, gospod Bože. Vidi šta piše, vidi. Ajde, daj mi nešto, čoveče, više. Ok, sad ću ja promijenim još jednom server i ako mi to da ma ne mogu više, znači idemo, ajde, još jedan server i ne mogu, gotovo. Ok, ljudi, morala sam da pređem na drugi profil, ako znate čiji je ovo profil, onda pišite u komentarima. Šestoro ljudi koji su mi prijatelji igraju Adopt Me već od ranog jutra, tako da ja sam morala da pređem na drugi server. Ok, eno su ljudi, sad ćemo da vidimo. Gledaj, vidi kako sam slatka, vidi kako slatka kanta za djubre. Ajme da ubaciš neku životinju, majke mi. Azija 08. Pa ajde Azija 08, šta čekaš? Ne dajem ja tebi, ja sam kanta za džubre, ti meni daješ. Ad! Ma dodaj ti sebi mozak u glavu, pošto ti verovatno fali, vidi na šta liđeš. Trading my only glipotodon. Bravo. Loves kind pimple, loves pink. E pa da vidimo da li si ti fina i da li ćeš da daš nešto kanti za džubre. Ajde Megan, vidi. Znači ako si dobar čovjek, daj mi nešto. Ok, bukvalno pričam kao kanta za džubre, ali meni, ja samo želim neku životinju više da mi daju. Can I help you? Yes, a trash can! Ok, please, if you have unwanted pets, please give it to me! Bukvalno kanta za džubre počela da priča, znači toliko sam u depresiji da bukvalno počinjem da pričam, samo da mi daju nešto. Sorry, I don't have any unwanted pets, but I can give you an item! Yes! Divno, daće mi. Znači ja prihvatam svoje. Thank you. Oh, hvala, divna si, hvala. Ja ga
kako je divnova Megan, bože me sačuvaj. Dosta mi je, ne mogu više, ne mogu, znači stvarno ne mogu više, ne mogu da snimam jedan sat, znači dosta mi je. Tako da, kao što ste videli, mislim, kao uspjelo je, dobio sam nešto, tako da ajde, ne mogu da kažem da ništa nisam dobio. Da li sam očekivao malo više? Pa jesam, ali dobro, kako god nebitno. Uglavnom, to je to za ovaj video, ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Okej, ljudi, stigli smo do kraja ovog videoklipa. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Danas su skriveni smajliće kornjača, tako da ako ste ovaj video pogledali do kraja, onda obavezno šaljite kornjače kako bi znao da ste video pogledali do kraja. A mi se naravno vidimo, haj uvek, u sljedećem videu. Ćao!